baš kad sam ja došao na ovo mesto, taj konkurs raspisan, mi se nešto nismo prepoznali da možemo biti konkurentni ovog trenutka za tu ozbiljnu nagradu, pa nismo ni aplicirali, a onda je 2 nedelje kasnije usledio poziv iz Arhiva Srbije od ljudi koji inače prate arhivsku delatnost, da mi eto, imamo dovoljno uslova i preduslova da možemo aplicirati i onda smo poslali sve ono što su tražili, pre svega najveći akcenat je bio na izdavaštvo, to moram da kažem, s obzirom da je to segment koji se u ovoj nagradi itekako vrednuje, tako da smo poslali sva naša izdanja, poslali sve ono što smo radili, izveštaje proteklih godina i eto, nismo se nešto, Bog zna koliko, nadali i juče smo dobili obaveštenje da smo nagrađeni, tako da, eto, u i onako uspešnu godinu što se tiče drugih nekih delatnosti, sad negde završavamo i na ovaj svečani način i uz jednu nagradu koja svakako prija svim zaposlenima, pa eto i meni kao rukovodiću. Pa u principu, za razliku od, ako poredimo sa periodom od pre 15-20 godina, izdavačka delatnost danas je mnogo konfornija, lagodnija. Danas sa relativno skromne svote novca možete uraditi sasvim pristojnu knjigu. Ranije izdavanje knjige je bio izuzetno skup, pre svega poduhvat, pa je to bio jedan od razloga što su i ustanovi i pojedinci negde zazirali od svega toga i samo u retkim prilikama nešto objavljivali. Danas je to s te strane na neki način izvodljivije i drugi segment koji naravno je nužan da bi uopšte došlo do objavljivanja knjige ili bilo koje publikacije, iza toga stoji jedan ozbiljan rad, nekad i višegodišnji, koji zapravo podrazumeva jedno ozbiljno istraživanje, prikupljanje materijala građe, a onda tek pakovanje u ono što zovemo knjigom. Tako da iza svih naših izdanja zapravo stoji pre svega ozbiljan rad arhivista koji se trude da unesu, što bi mi rekli, kreativnost u ceo taj posao. Pisanje knjige nije samo neko prikupljanje materijala s brda, s dola, već to podrazumeva i određenu kreativnost u pisanju i koncipiranju sadržaja, tako da je arhiv uspeo, eto, poslednjih godina ponaročito, da malte ne na sezonskom nivou ili ako hoćete godišnjem nivou izbacuje minimum po 2 ili 3 izuzetno vredne publikacije koje se bave lokalnom istoriografijom i mi već imamo jednu ozbiljnu ediciju koja rekonstruiše isto tako ozbiljan deo prošlosti Pirota koji do sada nije obrađivan, tako da je to jedna ozbiljna zaostavština za budućnost, za buduće istraživače, generacije i sve ljubitelje istorijske nauke, tako da nam je sad imperativ da, pošto smo lestvicu prilično visoko postavili, jer za ustanovu koja ima svega 10 zaposlenih je izazov izbacivati na godišnjem nivou i po jednu knjigu, a kamoli 2 ili 3, što naravno sada traži od svih nas ovde da radimo na tome da budemo produktivni, da prosto održimo barem taj nivo, a ako budu okolnosti dozvolili da ga možda podignemo i na još više.